Uvek sam raspoložen za izlet do Novog Sada, a nadam se da se vi tako osjećate. Jer danas vas opet vodim u taj sjajni grad, a skoknut ćemo i do Banoštora. Vodim vas u jedan veliki restoran, pa onda u jednu kulturnu stanicu i na kraju na berbu grožđa. Dakle, bit će zanimljivo i bit će šarena. Kako to izgleda kada na relativno malom prostoru preko 30 naroda izukršta svoje kulture i nacionalne kuhinje je tema u kojoj uvek ima nešto novo da se nauči. Zato mi je bilo veoma drago da o tome podivanim sa svojim prvim današnjim domaćinom Aleksandrom. Saša, evo nas kod tebe ovde u velikom, jel se tako kaže? Tako. I šta smo rešili? Smo rešili da dešifrujemo DNK vojvođanske kuhinje. Može. Ti misliš da je to moguće? Pa, vezo sad šta je odrađeno je odrađeno. Ovde kad se dođe kod tebe imaš ovaj, kako se zove, placemat ili već prostirkicu sa svim nacijama koje žive ovaj, u Novom Sadu. I su bili, došli, otišli, ali u svakom slučaju 28. Toliko si izbrojali. Toliko smo izbrojali. Koga si zaboravio, priznaj? Čeh. Čeh. A ima veliko češko selo. U Vojvodini. Pazi, znaš zašto ti to pitam? Ja uvek nekako, ja se strašno plašim tih priča, znaš, pogotovo kad mi neko pita šta je to naša nacionalna kuhinja, ja sad tu treba da budem mnogo pametan, a klizav je teren. Jako. Klizav je teren. Jer, što se mene tiče, evo, ono što prepoznajem, to su gomboci. Jel jesu? Jesu. Jesu. Perkel, jel jesu? Jesu. Šnenokle. Tako je. Tako je. Sarme. Tako je. Ali, tu onda odmah krene ono kao, a ne, nije to naše, to je njihovo. A ko smo mi, a ko smo oni, a? Hoćemo o tome da pričamo? Može. Ili smo svi mi? Pa, ideja bi bila da smo svi mi. Da nije bitno sad ko je, šta je, i da klopa bude što bolja. E, ja mislim da je to glavno, ali vratit ćemo se na to kasnije. Da. Pa, kad se pravi, kako se zove uopšte, neki jelovnik vojvođanske kuhinje, teško je sad izvući, pogotovo ovde gde je naseljavano u 16. i 17. veku, kao na granicu sa Otomanskom imperijom iz svih delova tadašnjeg carstva. I onda sad to svako jelo koje mi zovemo nekako, ono ima neko pređašnje poreklo, donešeno je od negde i onda tu ima sad faktički pričica za svako posebno, gde, ne znam, gomboce, mi mislimo sad da su naše, ali Mađari i Rumuni, oni svi čak ih isto zovu, Austrijanci ih zovu knedle, Hrvati ih zovu knedle. Jel konačno smo stigli da to mogu da budu i gomboce i knedle? Nije ono drama? Nije. Nema svađe. One su istinski austrijske, recimo, to austrijsko jelo. Jel stojiš iza toga? Ja... Si na sudu spreman da se... Sve smo proverili. Dobro. Tako da, ono, naučno sve, evidence-based. E, pa sad, to mene zanima, pošto ti ovde, odnosno vi ovde, jeli, u restoranu i u hotelu, pokušavate da se bavite, jeli, vojvođanskom kuhinjom, ali to ne mora nužno da bude, u stvari, da... Ono što ti želiš da, jeli, kažeš, čini mi se barem, da ta vojvođanska kuhinja, da se, to je bila gradska i seoska kuhinja. Ja sam te dobro shvatio da je to nekako jedna te ista stvar? Pa ideja uopšte kad je osmišljavan koncept restorana je da se predstavi ta gradska vojvođanska kuhinja. Ali u 21. veku? U 21. veku. Jednostavno, do sad ljudi zamišljaju vojvođansku kuhinju kao karirani stolnjak, salaš, debeli čika s brkovima, sa onim učakširama. A ovde ima samo debeli čika u karirane košalje. I to onda je jedino što smo ostavili od tog, ali hrana je bila ista, tako da šta se jelo u selu, to se jede i u gradu. Danas mi sad je da bi ta hrana bila što bogatija, različitija,
puno namirnica nabavljamo baš iz sela, tako da onda to stiže i dalje, kao što su i ranije gospoda u gradu jela nešto što im je donošeno, tako i sad mi ovde pokušavamo da to bude što raznovrsnije i drugačije, malo od čega, nego od sad nekog lokalnog ovde gradskog mesara. Pa, to je ono što mi se u ovom konceptu jako dopada. Ti si napravio jedan, hajde da kažemo, prilično modern ambijent ovde, odnosno vi ste to radili, i u tom modernom ambijentu, modernom gradskom ambijentu, sada prezentujete, hajde da kažemo, hranu Vojvodine. I to je nešto što mi se zaista dopada, jer obično ljudi misle da upravo o čemu smo pričali, kao ako je hrana autentična, domaća, to sad mora i nekakav ambijent da prati. I upravo se o tome radi. Ambijent nekada davno, u gradovima bio jedan, na selu je bio drugi, ali je hrana manje više bila ista. Tako je. Je li to? Tako je. Pa dobro. Znači, na dobro sam pragu. I sad, kakvi su komentari ovako kad ljudi dođu, mislim, ovo više liči na neku modernu kafeteriju, onako hipstersku, ono, maltene, gde bi trebalo da se služi avokado na tostu i to sve. Da. A pa kad mi, ono nema avokada. Da, sad, pošto lokal već postoji 11-12 godina, sad već su se tu napravili neki, ajde da kažem, fan klubovi određenih jela i ne znam, sad ovo su recimo slovačke kobasice, i to jelo stvarno ima ono svoj fan klub koji dolaze ljudi da jedu samo to. Ja onda budem malo nesrećan kad, pošto imaju stvarno veliki izbor hrane, a oni recimo sad vole samo to i znaju da je to ovde jako dobro. Ili perkelt, recimo, imamo iz Subotice par ljudi koji dolaze i kažu da je bolje nego tamo. Ja sam jeo i tamo je odličan perkelt. Ali eto, oni tu sad, onako, o ukusima se ne raspravlja, njima je bolje ovde, ali nema veze, to, onako, to je sad sve nekako... Pa dobro, to je sve u redu. Tako je. Bitno je imati publiku koja razume o čemu se tu radi. Tako je. E sad, ovo mi je jako zanimljivo, moraš mi reći šta je ovo? Pa, to mi zovemo hortobađi. A hortobađe sad su u Mađarskoj, da kažem, u 80% su jedno mleveno meso od pečenja koje je služeno u palačinci. Aha, dobro. A mi ga pravimo kao isto to pečenje u tom jednom pikantnom sosu sa krastavcima i šampinjonima i služi se uz te kao lovačke knedle. Lovačke knedle, je li to ono što se pravi sa hlebom ili greša? Tako je, sa hlebom, to su hlebnete. Pa dobro, to mi deluje kao neko, ajde da kažemo, narodno jelo koje je nastalo od ostataka hrane. Dakle, ne vrem da je neko baš peko pečenje da bi napravio ovo. Da, pa tu ima i kobasice i vrata i baš onako to je moguće da bilo onako posle nekog svinjokolja. E, to, posle nekog slavlja. Tako je. Da, pa dobro, puno jela, ja barem stičem taj utisak, da su nastala na taj način. Malo su se snalazili. Tako je. U ugostiteljstvu je najveći greh bacati hranu. Tako je. A i u dome, mislim, to je generalno greh, ajde sad, ali u ugostiteljstvu je onako i poslovno problematično. Jer se tako bacuje novac, tako i u domaćinstvima. Ali imam utisak da je veliki broj jela upravo na taj način našao. To jednostavno naterate muka, što kažem. Ali dobro, imamo i ovih domaćih, što se kaže, proizvoda. Reci mi odakle je ovo kulen, jeste? To je slovački kulen. Slovački kulen, uglavnom, da, slovački kulen. Nema njegoški pršut, to je recimo sad, ja se izvinjavam, crnogorcima, i oni su isto sad Vojvođani, kako se zove, kao i svi ostali. Ali evo, mi smo tu baš bili, kako se zove, strogi, pa ima, ne znam, džigernjača i švargla, što se ne viđa, recimo, često po kafanama. A krvavica je nima? Da. U sezoni. Ona nije. Ali moram da priznam da sam imao veliki problem. Jednom prilikom sam baš teo nešto da pripremim. I rekli su mi, kaže, to ćemo mi kod Mađara da nađemo. Oni to imaju. Da. I jeste nekako izgleda... Zanimljivo je to kad imaš, kad tačno znaš da je treba da odeš po šta. Pa da, to ovde je dosta to dobro. U Novom Sadu, na lokalu, što se kaže, to dosta dobro razrađeno. Zna se tačno gde šta se ide, gde šta dobro. I to me vraća na jedno putovanje u Izraelu. Bili smo u sred Jerusalima, stara neka, restoran onako
ovaj, dugo već radi na pijaci i radi do 12 sati. Znači, služi se neki rani doručak, nešto u 7 sati i oko podne neki ručak i to je to. I sad, kaže, probam ovaj tahini njihov i kao, ovaj, a de, odakle ovaj tahini, da ga nabavim? Kao isključivo od Palestinaca, njihovi najbolji. Dakle, znači, ako su Izraelci i Palestinci koji, jel, znamo kakav je odnos, ali ako ovaj, oni funkcionišu na tom nivou, kao, ovo mi ne umemo da radimo, mi idemo tamo da uzmemo. Tako je. I ovaj, meni se generalno jako to dopada u Vojvodini, jer stvarno, ako malo pročačkaš, ima svega. Tako je. Ima svega. I onda baš mi je drago da postoji jedno mesto kao što je ovo, jel, Lipik Novi Sad je veliki grad i ima vrlo zanimljivu ugostiteljsku ponudu, što sam se uverio u zadnjih nekoliko godina kad malo češće dolazim. Prijatno sam iznenađen. Prijatno sam iznenađen i generalno i konceptom raznih mesta, a i ovaj, kvalitetom, uslugom i nekako ovaj, čini mi se da Novi Sad, možda grešim, pošto ja imam utisak da je to od skora. Sad, ajde ti meni reci koliko to već traje. Pa, traje ranije u Novom Sadu bilo jako malo, pa onako, malo ponude da i onda je krajem 70-ih, ajde da kažem, početkom 80-ih je to krenulo, ajde, sa privatnim biznisom, otvaranjem toga, su krenule određene restorani, kafane da se otvaraju i to je onda, kako je grad rastao, se ta ponuda drastično povećala. Ali imam utisak da u zadnjih 10 godina da je to baš eksplodiralo nekako. To je moj utisak. Možda grešim, kažem, da, ali mislim da je tako. I drago mi je da je tako, jer nekako uvek imam utisak, postoje taj nekakav disbalans, ono, Beograd ima sve u Novom Sadu, pa dobro, ima i tu, ali nekako čini mi se da sad Novi Sad prvo svojim dimenzijama i ponudom i atmosferom sad može sasvim solidno da parira Beogradu koji je malo već postao terećen sam sobom nekako, ovaj, jer sad u Novi Sad kad se dođe, ovaj, ja se jako prijatno osjećam ovde. Okej, ja sam turista, ono što ne znam svakodnevne probleme, ali nekako ovaj, imam utisak da je to gostoprimstvo i ugostiteljstvo u Novom Sadu zaista procvetalo. Pa i drago mi je zbog toga. Da, Beograd je onako sad stvarno u odnosu na Novi Sad drastično, ne znam koliko puta, veći grad. Prednost Beograda je prisustvo diplomatskog kora stranih predstavništava i koji isto generišu jako velik saobraćaj po ovim restoranima. Mi isto uspemo da ih namamimo ovaj, da dođu kod nas kad ove dolaze. Beograd ima mnogo širu tu jednu međunarodnu ponudu gde ima, ne znam, i libanski restoran i meksički. To je u Novom Sadu bilo pokušaja, ali nažalost nisu bili jako uspešni. Uglavnom ljudi vole da idu na te neke nacionalne ili domaće varijante restorana. Ali dobro, pazi, generalno meni je veoma drago da se vi ovde trudite da prezentujete to jako dobro nešto, što se do skora moralo se ići po salašima tamo vamo, a ili po već nekim restoranima koji se onako možda nisu za svačiju ukus, ako ništa drugo estetski. A vi ste jedan potpuno ovaj savremen koncept, jako dobro nekako stavili ovu nacionalnu kuhinju i meni se to jako dopada i dopada mi se što to nije vojvođanska, to što to nije mađarska ova ona, nego, ajde da kažemo, vojvođanska kuhinja. Da. Da, i da to nekako uokvirimo. Pa da, mi se trudimo da ono što su bake kuvale, da to bude to bude prisutno i da to bude neka prepoznatljiva jela s ovih prostora. I mislim da ste na dobrom putu i jako mi se dopada i šta da kažem, istrajte u tome. Pa eto, trudimo se. Ne, hvala puno. Hvala vam. Ako ste iz Novog Sada, verovatno znate odgovor na pitanje gde je Almaški kraj i koja mu je istorijska vrednost. Vi se spremite da obnovite gradivo i možda saznate još po neku stvar o ovom gradu. A za nas turiste, evo zanimljive priče iz kulturne stanice Svilara. Do sada, odnosno do skoro, kad dođemo u Novi Sad,
kad računam ono koje delovi Novog Sada znam, znam, ne znam, Telep, pa ne znam, Detelina, Rupa znam, šta još znam, koji još ovi poznati delovi ovi Novog Sada postoje? Ono što uglavnom, si... centar, Liman. E, Liman, da. Ali, moram da priznam, za Almaški kraj, sramota me da kažem, nikad nisam čuo, dok nisam bio ovde relativno skoro. Mi smo sad u Almaškom kraju, je li tako? U tako kulturnoj je. Stanici Svilara. Hajde da čujem tu priču, pošto je priča jako zanimljiva za početak, kakav je to kraj, kako je nastao, kako je izgledao, a u krajnini i šta je to danas, sve ovo što vidimo. Pa evo, možda da počnemo jednom zamišljenom vremenskom mašinom. Ako bi takva mašina postojala i ako bi mogla da nas vrati recimo negde na polovinu 19. veka, mi bismo, ako bismo sedeli sada ovde, zapravo sedeli na nečemu što su tadašnji stanovnici Novog Sada nazivali protinom elbom. Bilo je to stvari jedno malo ostrvce koje je ostajalo suvo u plavnim danima kada su rukavci Dunava, koji su zapravo, ovde je bio jedan veliki rukavac Dunava koji je išao gotovo do samog centra Novog Sada, postojala su neka uzvišenja tla koja su ostajala suva. Jedno od njih bilo je ovo ostrvce ovde, a Novosađani su ga nazivali protinom elbom zbog toga što se tu nalazilo dvorište tada čuvenog prote Danila Petrovića. Zašto Elbom? Prvo je to bilo njegovo ostrvo, kasnije je postalo Elbar, jer u to vreme je bila aktualna još uvijek priča o Napoleonovom izgnanstvu na Elbu, što vam takođe govori o tome da su Novosađani u to vreme bili informisani o tim stvarima. Bili su u toku sa svetskim dešavanjima. Tako je, a možda govori o tome da su imali i neku imaginaciju i sklonost ka toj vrsti nekog kreativnog označavanja prostora. Ja bih rekla da to i jeste suština Almaškog kraja, to su te neke njegove priče koje opstaju do današnjih dana. Almaški kraj je najstariji deo Novog Sada. Ne čudi me što niste možda toliko čuli za njega zbog toga što je on dugo godina, zapravo sve do pre možda nekih 15 godina, bio u nekakvoj senci. On se nalazi blizu centra, ali nije sam centar i u tim tranzicionim vremenima je pretrpeo veliku štetu i od nekadašnje njegove arhitektonske i urbanističke vrednosti ostalo je veoma malo. Znači, od onoga što mi danas nazivamo materijalnim nasleđem nije ostalo mnogo, ali ostalo je ono što zapravo najvažnije za to da duh nekog mesta živi, to su te priče i to je nematerijalno nasleđe i to je ono što se naziva duhom mesta. E, kad smo kod duha mesta, kada smo dolazili ovde, zalutali smo. Da. I onda sam shvatio da nismo jedini, jer ovo je jedan od retkih delova Novog Sada gde ulice nisu ono, tako je. Jeli, nego malo i to tako je u stvari je. Nasleđe tog vremena kada upravo. Su to stvari bili kanali. Tako je. Te 1717. ili 1718. zavisi od datovanja u istorijskim izvorima kada je grupa porodica iz mesta Almaš koja se nalazi negde između na nekom potezu tajanstvenom između 20 i 40 km udaljenosti od Novog Sada, kada su oni došli ovde, ovde su zapravo bile močvare, bare, rukavac Dunava, voda i tako dalje. I oni su, kada su počeli da grade, zapravo istinski pratili strukturu tla. I ono što, kada ljudi danas pitaju pa šta vam je taj Almaški kraj, gde je to ograničeno, kako je ograničeno, to najbolje možete videti iz ptičje perspektive, delimično se vidi i ovde. To je upravo taj nepravilan ulični raspored koji pomalo liči na mediteranski. I kad god imate te tako zavijutke, tu mogućnost da zalutate, to je u stvari ta mogućnost tog nečeg nepredvidivog, nečeg što nije tako dosadno. I to je jedna od tajni lepote Almaškog kraja. I to je možda ono što u nekom, sada, urbanističkom smislu zapravo čini njegovu suštinu. I u tom nepravilnom spletu ulica i dalje su najviše ostale kuće. To je takođe jako važno za funkcionisanje i za dušu Almaškog kraja. To što vi tu imate individualne kuće u kojima porodice žive vrlo često generacijama i dešava se da u Gundulićevu školu, koja je najstarija škola u Novom Sadu, koja je nekako vezana za Almaški kraj, vi imate porodice gde su u istu školu išli i deda i baka i roditelji i kasnije unuci i deca, tako da to je takođe jedan od načina na koji se te priče čuvaju i čuva se takođe i taj komšijski odnos koji gradovi, veliki gradovi polako gube. On je ovde sačuvan, dakle ovde
se ljudi znaju i kažu još uvek jedni drugima dobar dan, kako ste komšija, nekad komentarišu i retke ostatke, recimo, ovo je bio nekada voćarski, takođe i povrtarski kraj, bio čujem po tome, i ljudi su ispred kuće imali obično neke voćke, pa su jedni drugima komentarisali nešto su ti pegave, ove kajsije i tako dalje. Još uvek se to danas ovde može čuti kod ljudi koji se međusobno poznaju, eto i to je jedna od karakteristika. E sad, gde je bilo dobro goće, bilo i dobrih kolača, almaški kraj ima i svoju, kako se zove? Ova pita ovde se zove almašica. Almašica. Jeste, sad tu možemo malo da dođemo i na poreklo reči. Almaški kraj se zove almaški po tome što jeste doselila se grupa porodica, njih nekih 50-ak porodica iz mesta Almaš, negde na tom potezu 20-40 km od Novog Sada. Ali šta sad to znači mesto Almaš? U korenu reči je mađarska reč za jabuku Alma. Otuda i ove jabuke koje sam ja sad usput kupila na obližnjoj ribljoj. Tako je. Dakle, u korenu reči je Alma, jabuka na mađarskom, na turskom je Elma. Takođe, postoji jedno značenje u grčkom jeziku, Almas, znači plodan kraj. I sada kada govorimo o etimologiji, izvor ovih znanja je sjajna knjiga profesora Nikole Grdinića, najboljeg poznavaoca istorije almaškog kraja. Ta znanja je on sabrao u knjizi koja se zove Vodič kroz almaški ambijent. I kogod želi da nešto više sazna o svemu ovome, može u Silari da prelista ili da pročita ovu knjigu ili recimo u biblioteci Matice Srpskoj ili u gradskoj biblioteci. Ali evo, to je izvor naših znanja o etimologiji. E sada, oni su dakle gajili jabuke, pa su ih naravno i koristili. I razvili su neke vrlo posebne recepte koje imaju varijacije po porodicama i tako dalje. Ali ovo je jedna divna pita od jabuke koja se zove almašica. Almašica. Imam odobrenje da otkrijem samo da je još jedan od sastojaka cimet koji takođe vrlo često ide u Vojvodini uz jabuku. Pa dobro, recimo da tu ima malo brašna, malo jaja i nečega još, ali dobro, kad budem probao, onda ću probati da je dešifrujem. Dolazi još ovaj podatak, samo da kažem, iz jedne stare ugostiteljske novosadske porodice Tapavica, koja se i danas bavi tim poslom i negde u svojoj porodici prenosi taj recept sa generacije na generaciju. I kod njih još uvek može u radnji da se pazari. Tako je, u pekari Perec, kultno i u centru grada, može da se kupi almašica. Pa ovo mu dođe kao almaška, ovo je sahir torta, ono, kao to je tu i nema nigde da tako je. Tako je, pa čak je i paralela nekako adekvatna, Bič je raskošana na ako se cesijski grad i njemu pripada sahir torta. Mi smo onako jedan možda malo skromniji deo grada koji ima neku svoju intimu i njega sasvim lepo odslikava ova naša almašica. Almašica je odlična. E sad, hajde da vidimo gde smo sada. Ovo se zove kulturna stanica Svilara. Ovo je nekada bilo zaista... Fabrika. Fabrika, tako je. O mesto na kome se mi nalazimo sada, nekada je bila fabrika za preradu svile, odnosno preciznije za bojenje svile. A, za bojenje. Tako je. Tradicija svilarstva u Vojvodini je veoma duga i mnogi su porodice u vojvođanskim gradovima i selima čak i živele od prerade svile koje su dobijale sa belih dudova, koji su često rasli u njihovim dvorištima. I na tim belim dudovima su živele svilene bube koje su davale kokone od kojih se proizvodila svila. Austro-Ugarska monarhija je podržavala tada tu granu privrede i ona se zaista vrlo, vrlo dobro razvila u nekim većim vojvođanskim gradovima. Jedan od njih je Novi Sad i zapravo almaški kraj u kome se nalazimo i prva industrijska zona Novog Sada, a čuvena novosadska svilara zapravo je bila prvo industrijsko postrojenje na parni pogon. A ovo nije ta svilara, ovo su ostaci jedne druge svilare, ali mi smo ovde naravno sakupili puno zanimljivih priča iz istorije te naše svilare. Možete to sagledati na dva načina. Jedan je romantičan, pa recimo u svilarama su radile mahom žene, 99% zaposlenih su bile žene, uprava su naravno, jel? Tih 1% to su bili muškarci. Zašto žene? Zbog toga što su imale sitnije, fine prste i to je bilo jako važno za način rukovanja svilom. I
gde imate mnogo žena, logično je, lepih, mladih devojaka, ima tu i momaka. I naravno mi smo zabeležili mnoge priče o tome kako su oni njih sačekivali ispred da završe posao, pa je dolazilo tu i do tuča, pa je dolazilo, bilo je tu momaka iz različitih kvartova, pa je bilo sukoba i po tim osnovama i to su sve lepe romantične priče. Dobro, ali sad... A ima i drugi, to ću pozvati. Ali sad, Almaški kraj, em ispade najstariji deo Novog Sada. Em bilo voća, em su bili tu kanali Mala Venecija, em bila svilara pa lepe devojke. Pa šta, tu nije bilo. Evo, sad ću da kažem. Opet baš na primjeru svilare, naravno, i to je jako važno za ovaj način bavljenja kulturnim nasleđem za koji evo sad po mestu na kom sedimo možemo da kažemo da je produktivan, da postiže rezultate, da se ne bavite samo tim ušminkanim romantičnim verzijama prošlosti, već da pokušate da je sagledate na što je moguće realniji način i da iz onoga što nije bilo dobro nešto i naučite. Mi smo tako recimo u tom istraživačkom procesu, zahvaljujem se našim saradnicama Anici Draganić i Mariji Silađi koje su se bavile tim istraživanjem, došli do saznanja da su tu radila zapravo i deca. I tu imate, tako je, ono što je danas moderna tema i što se zove zloupotreba dečijeg rada, to je postojalo još tada jer su roditelji prijavljivali svoje devojčice koje su, na primjer, imale 9 godina da imaju 12 godina da bi mogle da rade. Jer u ono vreme naša deca su šokirana kad to čuju koji imaju 12 godina, da je uopšte neko sa 12 godina tada bio zreo za fabrički rad, ali tada je to tako moglo da bude, a oni su govorili da 9-godišnje devojčice imaju 12 godina da bi mogle da rade, takva su to bile vremena i mi se naravno bavimo i takvim pričama. Ima još urbanih legendi koje se bave tim, ajde da kažemo, mračnim delom gradskog života. Tu je sad priča o čuvenom Gavri, koji je bio poslednji osuđenik na smrt u staroj Jugoslaviji. On je bio, ajde da tako kažemo, jedan gradski mangup, po kom možete čuti različite priče. Naravno, izvršio je ozbiljna krivična dela i zbog toga jeste osuđen na smrtnu kaznu. Ali od starijih ljudi koji žive ovde možete čuti neke drugačije priče o tome da je štitio devojke i tako dalje. Tako da uvek sve te priče možete da gledate na različite načine i da ih interpretirate i u stvari je ta interpretacija vašeg nasleđa ono što njemu samom daje vrednost za vas. I jasno mi je sada čime se vi bavite. Ovaj prostor je bio devastiran, je li tako? Potpuno, tako je. I šta se sad ovde dešava pored toga što vi radite? Dakle, ovo je jedan prostor koji zaista onako, prvo deluje jako lepo, drugo, verujem da ovaj sad kraj, da mu malo daje novi život. Tako je. A šta se sve ovde dešava kod vas? E sada, ključna reč kojom bih ja počela odgovor na ovo pitanje jeste Evropska prestonica kulture. Novi Sad, naredne godine, 2022. biće Evropska prestonica kulture. To je proces koji je počeo znatno ranije. 2016. smo dobili tu titulu i ono što vidite sada u svilari, rezultat je procesa koji su započeli i pre 2016. nastavili se od 2016. do danas i nastavit će se i kasnije. Pokrenuta je jedna ogromna energija svih različitih ljudi, različitih aktera koji su se složili oko toga da konkretno, recimo, ideja o tome da jednu polusrušenu, napuštenu fabriku oko koje postoji iskren, autentičan građanski aktivizam treba pretvoriti u kulturni centar. Svi su se oko toga složili i svi su zajednički uložili svoju energiju u to da se to desi i to se i desilo. Dakle, bilo je važno da se prepozna šansa koju ta titula nosi. Grupa ljudi koja je bila aktivna oko ove priče iz koje ja dolazim, to jeste prepoznala. Mi smo ponudili svoju gotovu ideju. To je bilo istog trenutka i prepoznato i prosto možemo da kažemo sve ostalo je istorija. Danas imamo svilaru koja je, vi ste potpuno u pravu, promenila nekako i način života u ovom delu grada. Videli ste ovaj naš trgić ispred zbog onog o čemu smo ranije govorili, zbog tog nepravilnog uličnog spleta. Almaški kraj nema mnogo trgova. Ovo je sada zapravo organski nekako postao prvi javni trg u ovom delu grada koji je potpuno prihvaćen od stanovnika i vi ovde imate u nekim satima kad sunce nije previše jako mnogo dece iz komšiluka, ljudi svih generacija koji se ovde druže, ovo je postao jedan otvoren prostor koji nije građanima dat, nego ga oni osjećaju kao svoj. Evo, baš sad kad smo dolazili, jedan je otac je učio ćerku da vozi bicikl tu. Tako je. I
To, meni je to sjajno. Imamo mi ovde i vežbanje tenisa, onda imamo i neku publiku koja, ovaj, recimo, dođe ovde malo da se odmori i sedi, onda čuje probu, recimo, ovaj, neke potpuno umetničke muzike, mogli bismo čak da kažemo i hermetične, za koje nikad ne biste pretpostavili da bi mogla da izazove interesovanje neke šire publike i oni se neplanirano zadrže duže i odslušaju celu probu, pa orkestar izađe napolje ovaj, da se druži sa njima i to je u stvari možda i karakteristika, to je jako važno da kažemo, kulturnih stanica koje se nalaze malo negde izmešteno od centra u rubnim delovima grada, upravo sa idejom da uključe, da kulturu učine dostupnom svima, da kultura stigne do svih, da ne bude centralizovana kao do sada, da svi dobiju šansu da u tim procesima učestvuju ne samo na tom nivou osnovnom, kao publike, dakle da gledaju nešto što se dešava, nego da ovaj, budu inspirisani da da učestvuju u tome. I ja već sada, evo, gledam već 3 godine ovaj, kako to sve živi, ovaj, vidim neke buduće umetnike među decom ovaj, iz lokalnih škola koja ovde dolaze. Isto tako vrlo često to je jedan dosta produktivan ovaj, način kako da kažem, doživljaja prošlosti. Vrlo često zamišljam neke važne, znamenite ljude koji su živjeli u Alnoškom kraju ovde ispred kako ovo gledaju i pokušavam da sagledam to njihovim očima. Vrlo često ih stavljam u neke situacije dijaloga. Šta bi, na primjer, ovaj Orfelin rekao, recimo, Daničaru koji je živeo par metara od nas, koji je uradio, Đorđe Popović Daničar, koji je uradio prvi prevod Don Kihota na srpski jezik. On je živeo preko puta, vidite, ja mešam ta vremena konstantno. On je živeo preko puta Alnoške crkve i onda ovaj, pokušavam da ih stavim u neke situacije koje u stvari njihovog međusobnog razgovora i ovaj, tu dođem do nekih zanimljivih ideja, jer ako ste otvoreni za ovaj, različite perspektive, onda možete da dođete do nekog dobrog rešenja za sadašnjost i budućnost, što u stvari mislim da Svilara jeste. Pa evo ovako, ako prihvatate ovo što ću sad reći, za početak, da nije Svilare, ja ne bih ni čuo, ni došao u Alnoški kraj. A meni se sve ovo zajedno čini kao jedna dobra domaćinska priča, jer kulturu obično ljudi doživljavaju kao nešto, pa možda se može i bez toga, kao, pa eto, neka ga. Ali vi ste uspeli da ovo zaživi i da nekako oživi kraj okolo i da svi nekako ovaj, vas dožive kao nešto što im je možda i, nisu znali da im nedostaje, ali sad imaju i ne znam kako bi se snašli da ovoga više nema. Tako da svaka vam čast na trudu, hvala vam na vremenu, hvala vam na ovim pričama i evo, želim vam puno uspeha. Sledeće godine imate ozbiljan zadatak pred sobom, ali gledajući kako ovo sad izgleda i kako vi funkcionišete, mislim da će to biti sve. Hvala vama. Ja se ne sjećam da sam čula bolju definiciju onoga što smo mi želeli da uradimo. Tako da kada budem gledala ovo, verovatno ću vas pridružiti listi onih sagovornika koji vode te zamišljene razgovore u našem Alnoškom kraju. Biću imaginarni prijatelj. Tako je. Dobro, okay. Potrudit ću se da dođem češće, pa nećemo morati baš da zamišljamo sve. Hvala još jednom. Hvala i vama. Č. Jedan skok do sela, do Banoštora. Na obalu Dunava i pravo na berbu grožđa, kod vredne domaćice Ivane i njene vinogradarske ekipe. Ivana, evo nas u Banoštoru, podrum Šijačke, vinarija Šijačke, je li tako? Tako je. U sred sezone, izvinjavam ti se, ali morali smo da svratimo, nikad nisam vidio kako ovo izgleda kad se bere grožđe, kad se mulja, kada traktori prolaze, očigledno niste sami u ovom poslu. Nismo. Ovo je vinogradarski kraj, tako? Jeste, tako je. Selo Banoštor, koje po popisu ima nekih 800 stanovnika, ima 11 vinarija, ima oko blizu 200 hektara vinograda, tako da mi dođemo na cifru od 1000 litra po glavi stanovnika i sigurno smo i prešli sa proizvedenim grožđem. Pa vi ste ko nego u Francuskoj, ono, to totalno. Imate tu Dunav, što tako Francuskoj je. Nema. I ovo je u stvari vaše imanje od pradede, je li tako? Tako još? Je, kuća ova koja se nalazi iza nas.
tu kuću je zidao moj pradeda. Je li ovo bio podrum? Jeste, to je bio njegov podrum, on je bio nizak čovek, tako kao ja, recimo, tako da nije imao problem da ulazi. Mi smo vrata zatvorili jer je podrum zaista mali. Ono čega je on počeo su bile jako male količine grožđa, mali zasadi vinograda. Deda je bio taj čija je kuća malo niže. On je proširio zasade, napravio novi podrum, opet ispod kuće porodične. A ono što, gde mi sada radimo, brat i ja, jeste pravi vinski podrum, jedna mala fabrika za ovako jednu malu porodičnu vinariju koju je zidao moj otac. On sebi za života nije sazidao kuću, ali je sazidao zato tri podruma. Dakle, pradeda, deda, otac, pa vi. Yes, četiri generacije. Četvrta generacija. A i tvoje deca, odnosno tvoje bratovljeva deca nekako rastu ovde. Moglo bi se reći da su i oni već ono... Mi se nadamo, to bi nam bila nekako najveća želja. Bez obzira na to koliko bismo želeli da se širimo, rastemo, povećavamo proizvodnju, neka najveća želja, ona naša, iskrena, bi bila da bar neko od njih šestoro, koliko ih ukupno ima, nastavi ovaj naš posao i proširi dalje ovu našu malu porodičnu firmu. E sad, berba je u toku, žene gore beru po vinogradima, to se donosi. Ono o čemu smo prišli ranije, vi ovde ne gajite bilo koje grožđe. Dakle, vi gajite neke sorte koje su, ako se ne varam, u jednom momentu bile skoro nestale. Tako je. Mi sada govorimo o sorti koja se zove Seduša. Seduša. To je sorta za proizvodnju crnih vina. Autohtona sorta Fruške gore. Jedna od, nažalost, retkih sačuvanih autohtonih sorta. Da kažemo da bi i ona bila sigurno prosto istrebljena, nestala bi. Da nije bilo velikog zalaganja mog pokojnog oca. On je više od 15 godina radio na tome da sačuva i umnoži sortu. Trenutno imamo pola hektara, što u principu jeste malo. To je malo, ali zalog za budućnost. Ali sasvim dovoljno, tako je, sasvim dovoljno da možemo da proizvedemo jednu komercijalnu etiketu i da možemo da kažemo, e, ovo je naše, ovo je autohtono i ovo je iz Srema. E, sad, kad si mi to sve rekla, veoma mi je drago što si pristala da te snimim ovako u ovom... U radnom modelu. U radnom modelu, jer, znaš, ljudi imaju predstavu kao to... Malo vinarije, pa nešto, neko uživanje, hedonizam, ali ono što je meni bilo zaista, i super što se nisi presvukla, da ljudi vide kakav je to posao. Srž ovog posla. Srž ovog posla. I okej, to je sad kada je branje, nakon toga opet ima... Ima poslova stalno, da, ja sam se odavno pomirila sa time, da neću imati nikad frizuru, nokte, i da će mi najveći deo radne uniforme biti ovako jedno radno odelo. I ne bunim se uopšte, ovo je zaista jedan divan posao, ovo je zaista jedan kreativan posao, kao i kuvanje. O, dobro. Tu čovek zaista može da iskaže jako puno emocija koje se dalje prenose. I još jedna stvar, kada sam te pitao, gde ti u stvari živiš? Koji je odgovor bio? Odgovor je bio da živim najčešće u automobilu, na relaciji između Novog Sada i Banoštara, pošto je zapravo naša porodična kuća u Novom Sadu, a moj posao i, da kažemo, moje srce i to gde moram da budem ovde u Banoštaru, tako da ja jedan dobar deo dana provedem u automobilu. Sve sa sobom nosim, vozim svoju decu, oni su od prvih dana svog postojanja vreme provodili sa mnom ovde u berbi. Moj najmlađi sin je imao 5 nedelja kada je počela berba te godine i on je spavao ovde u krevetiću pored sve ove buke, pored svih traktora, muljače, prese, apsolutno svih mašina, spavao zaista kao beba. Zaista kao beba i to ono što se kaže stara škola bebe, bez ono 5 dadilja, pa ono, hoće spavati, neće spavati, jel sve može. Nama je bilo najvažnije da ga pokrijemo zbog zulja i pčela, samo ima onu mrežu preko krevetića, prenosivi krevetić i tu je bio od početka. Sad su to već dečaci koji, ako Bog da, sledeće godine mogu da idu i onako turistički na početku u berbu, ali ono što smo se opredelili jeste da ćemo ih naučiti da vole vinograd, naučiti da vole taj posao i da ćemo onda, da nam onda ostaje samo da se nadamo da će zavoleti i nastaviti da rade
kao peta generacija. Pa dobro, u Vinogradu ima posla za mnogo različitih struka. Možda se neko uhvati kuvanja, pa malo odmeni mamu. Jer treba i za radnike napraviti dosta hrane, treba i kad dođu posetioci da to ima nešto za uparivanje, jeli? Tako je. I ti si, video sam, našla vreme i nešto za ovu priliku da spremiš. Hoćemo da pogledamo kako to izgleda. Može, izvolite. Tamo pored Dunava. Da vidimo šta može jedna sremica domaćica. Evo šta može sremica, znam ja sremice što se toga tiče. Evo Ivana, u celoj ovoj atmosferi grožđe dolazi, cedi se, ti imaš vremena, a koliko sam shvatio i zadatak, malo te ne, da obezbediš klopu ovde za ekipu. Je li to sve mora i slatko da bude, i torta? Apsolutno, slatko uvek mora da bude. Mora. Hrana mora biti kalorična, ali svaki obrok mora da se završi sa slatkom. Ali mudro si ti, ajde, krenuli smo od slatkog, mudro si ti ovo odradila. Ti znaš da čokolada podiže raspoloženje. Da. Endorfini čine čuda. Je li tako? Kada je prerada i berba u toku, pošto je to proces koji traje nekoliko dana za redom, izuzetno je zahtevan i fizički, ali svakako je zahtevan i psihički. Moramo biti iskoncentrisani i velika su iskušenja svakodnevno. Moramo da sva oružja upotrebimo kako bismo bili što bolje raspoloženi, jer moja neka filozofija je da sve naše emocije se na kraju pretoče u vino. Ali dobro, pazi, kažem ti, evo, ja vidim da je ovo nekako čokoladna torta, a čokolada je dosta dobar, da kažem, dobro oruđe u ovim situacijama. Svim oruđima se služi. Sve, ceo arsenal si upotrebila. Vidim da je čokolada i neko šumsko voće, taj fil od šumskog voća, nešto si mi rekla, imaš neki svoj recept, nešto, neku caku opet. Šumsko voće kuvam sa vinom. I u svakom obroku koji spremam, volim da dodam u svaki obrok po malo vina, jer osim što doprinosi tome da se sam obrok bolje spremi zbog svog hemijskog sastava, na kraju i ukusa doprinese izuzetno. Pa dobro, ali i ovaj pevac, je li to ovaj paprik što od pevca? Jeste, ovo je do juče trčalo, mi to zovemo trkači. Kuma ih je uhvatila, uspela da ih uhvati. Znači kuma je brže od trkača. Dva domaća petlića, vidi se odmah po mesu koliko je prokrvljeno, skoro da bi se moglo pomešati sa mesom divljači, ali je važno da je kalorično. Do juče su trčali, a juče su završili u paprikašu. Dobro. To je klasičan pudarski paprikaš koji se nekad spremao, tradicionalno jelo, jer se u doba kada grožđe dozreva pre momenta berbe, vinogradi su se morali čuvati od štetočina, što na četiri, što na dve noge. I to su seljani, pošto je ovde svaka kuća imala svoj vinograd i to neku manju površinu, oni su taj period pudarenja ili pudarina koristili da se malo i druže. I da bi im bilo... Su živeli u vinogradu? Pa praktično su morali da žive u vinogradu, odnosno birali da žive u vinogradu. Uopšte nisu loše birali, jel da? Da. I onda su spremali pudarski paprikaš koji se kuva od domaćeg pevca, domaće kokoške, može biti i matora, nema veze, jer se to kuva, bog me, 4 sata. Dobro. Repovi, to je jedno od mojih omiljenih jela. Zaista. I pretpostavljam da je to isto malo završilo vinca u pripremi, to mora. Naravno. I oni se, boga mi, dugo krčke. Od 6 sati jutros, jer domaćica u periodu berbe može da kuva ili noću ili rano izjutra, tako da sam ja jutros u 5:30 popila kaficu i pristavila repove. E, ali dobro, pazi, to se pristavi i to se ostavi i to se krčka. Tu se sad ništa ne dire. E, super, salate uvek ima domaćeg sira, je li to ovde iz kraja? Jeste. Malo sam se penjala uz breg, treću kuću, moja divna komšinica Željka pravi fantastičan kravlji sir koji je uvek dobar pratilac vinu koje se kod nas služi, tako da uvek biram domaće proizvode koje su, odnosno sve namirnice koje se upotrebljavaju u kuvanju su iz okolnih domaćinstava. E sad imaš ti još jedan trik kad je salata u pitanju. Ovo nije maslinovo ulje, iako liči ovako zeleno, presijeva se lepo. To je opet neki tvoj specijalitet. Hladno ceđeno ulje od koštica grožđa.
koje je sada, da kažemo, postalo trend s obzirom na visoko vredne sastojke koje ima, ali svakako je i veoma ukusno i još uvek, pošto se ne proizvodi u dovoljnim količinama, dosta egzotično, tako da je nekad dovoljno kada imamo goste koji dođu iznenada da poslužimo samo ulje i domaći hleb iz Sviloša i svi su oduševljeni. Da, to je hleb iz... Iz Sviloša, to je susedno selo. Ovo je tradicionalno spremljen hleb, pečen u peći na drva, apsolutno se vidi po tome kako izgleda. Mi se ponekad šalimo da sviloški hleb nam je hleb naš nasušni, hrana preko dana, a sutra dan može bude i ubojito oruđe. Sviđa mi se. E sad, ovo si napravila, imala si višeg belanaca, je li tako? I napravila si ono, ali i onaj kolač što si inače pravi. Isto je malo specifičan. E, ima, i tu imaš neki svoj, ono, pa svaka, neku magiju si bacila. Svaka kuvarica, svaka domaćica, budući da sam ja školovani tehnolog i da sam ja prvo učila nosom i jezikom i nepcima, onda sam taj deo prebacila nekako i na kuhinju. Kada spremam ovu tortu, budući da u njen fil idu samo žumanca, šteta da se baci, pogotovo u jednoj seoskoj kući. Nikad se nije nikad ni bacalo. Se ne baca. Ja sam majster reciklaže. Od belanaca se sprema nešto kao slatki hleb. Da, ovo da, je da. Sa suvim šljivama i bademima, ali njegov tajni sastojak jeste i mlevena semenka, sušena semenka od gružđa, jer nakon proizvodnje ulja, ono što zaostaje, može da se melje kao brašno i dobar je dodatak ishrani. Ali je dodatak, ima tu i belog pšeničnog brašna. Ima i pšeničnog brašna, jer ne može samo sa tim brašnom da se napravi kolač, ali je dodata i jedna onako poštena domaćinska kašika brašna od semenki grošća. E sad, ajde da kažemo da je ovo onako domaćinski obrok kada je berba u toku. Koliko se on razlikuje od onoga što vi ovde pripremate ljudima kad dođu da jeli, degustiraju vaše proizvode? Jel nekada bude i ove, što se kaže, konkretne domaće hrane ili je malo, da kažemo, ovaj... U našoj, više na note. Da, u našoj kući uvek ima puno gladnih usta i to mora da se nahrani, tako da hrana uvek mora da bude kalorična. Ja sam se prešla na početku, skuvala sam slatki kupus, jednu lončinu i onda kažu da je nešto malo kaloričnije, nešto za čim može da se zalije. Tako da se uglavnom kod nas u kući redovno sprema ovako nešto. Pa dobro, ali današnje vreme, većina ljudi se ne troši na načina. Vama ovde berba traje nekada i po dve nedelje. 21 dan. Pa, ako smo dobri. Pa, meni to deluje kao jedan ozbiljan fitness program, između ostalog. A kada si u ozbiljnom tom vežbanju, onda mora i ozbiljno da se jede, ali tako? Mora, apsolutno se slažem sa tim. Da se obrok započne uz kaficu i slatko od grožđa, da se nastavi recimo ovako nekom salaticom, jer mi kad jedemo meso, nama od salate treba samo krompir u paprikašu, tako je to u Sremu, i da se završi jednom tortom ili eventualno, ko baš ne voli čokoladu, može ovaj slatki hleb i onda smo siti i srećni. A to ti, ali ti što ne voli čokoladu, pa ja to ne verujem da postoji. Zamisli kad postoji. Ima, ali dobro, nećemo sad. E, bilo kako bilo, još jednom veliko hvala što si našla vremena da znam sezone i za početak nikad nisam bio u sezoni kada se ovakve dešavanje... U našoj kampanji. Ba, vaše kampanje, to sam želeo da vidim, a s druge strane stvarno znam koliko imate posla i nismo vam baš ovde falili što se kaže, ali opet, evo, imam priliku da uživam u društvu, u dobre priči, u dobre hrani i u Dunavu. Obećavam, sledeći put ću da dođem u neko normalnije vreme. Hvala tebi što si nas posetio, što si odlučio da predstavimo eto kako se u Sremu dobro jede baš. Zaista je bilo zadovoljstvo kuvati, jer ja zaista kuvam srce. To se vidi, to se vidi. Nadam se da ćete moći i da probate. Pa evo, potrudit ćemo se, žrtvovat ćemo se za ovu našu stvar. Veliko hvala. Molim i drugi put. Tri domaćinske priče se ovde završavaju. Za nastavak nemojte da brinete, jer nisam ni blizu da ih sve ispričam.